Zdravo Balkanci, ja ovdje u Londonu živim i radim već 3 mjeseca i dalje mi je smiješna reakcija Engleza kada im pričam o mom životu i radu u Srbiji. Radim ovdje u firmi za internet kompanija, moj posao je Network Splicer, povezivanje glavnih puteva mreže. Taman kad ste tu da isprobam moj novi set mikrofona, 2 komada na USB-C, 18 evra na AliExpress, pa mi kažete u komentaru kako se čuje. Priđe mi kolega koji radi na razvlačenju kablova i on ne zna ništa o mom poslu jer ovdje tako funkcioniše, svako radi svoj deo posla. I dođe kolega i kaže mi, pita me, hoću da konkurišem za tvoju poziciju jer je bolji posao i više se plaća. I kaže kako da nauči taj posao jer neće nam možda konkuriše dok ne zna neke osnove nastavke. I ja kažem, pa izvini, ne znam, ali kažem, mogu ti kažem kako funkcioniše u Srbiji. On kaže, pa kako funkcioniše u Srbiji? Rekao, u Srbiji ti prvo da bi dobio posao treba da imaš položeno za vozačku i da imaš neki majstorski posao, neki posao sa, da znaš da radiš sa latom. Kada dobiješ posao, ti imaš 2 nedelje probni rad, ideš sa 2 iskusna radnika i ponavljaš sve što oni rade. Prvo kreneš da pišeš papire, to jest ugovore, pa onda ideš povezivanje jedno, povezivanje drugo, treće, četvrto i na kraju u toku 2 nedelje, ako znaš većinu posla, ti si primljen. Kaže, pa koliko ti treba vremena naučiš taj posao? Kao? Rekao, pa recimo, neka bude 6 mjeseci ti dovoljno da naučiš sav posao, da radiš kao glavni majstor i da stekneš brzinu kao ostali radnici. On, toliko brzo? Ja rekao, pa toliko, kažem, samo, kažu, u Srbiji malo ima više posla, tipa ovdje u optici je samo internet, a tamo u Srbiji, kažem, ima i televizija i telefonija i po potrebi ti to razlačiš kablu iz jedno i za drugo i radiš i sa korisnicima. I on onako, molim, pa koliko si imao platu? Ja rekao, nešto manje od prosječne plate. On kaže, pa koliko je to? Ja rekao, pa recimo 350 funti. 350 funti? Ja rekao, pa da, ali kažem, u Srbiji ti je, recimo, hrana ti je slična cena, ali kirija ti je recimo oko 100 funti. I on kaže, pa kako plaćaš račune za toliko malo pare? Kaže, ja ne bi nikad radio. Ja rekao, pa većina mi imamo svoje kuće, živimo s roditeljima. On kaže, stvarno? Ja rekao, pa da. Posle sam pitao mog kolegu Engleza koji radi sa mnom u ekipi koja je procedura da naučiš posao kad ne znaš ništa. Kaže, pa ideš na neku školu, neku akademiju, tako on je otišao, plati oko 2.000 funti godinu dana i dobija licencu. I Englezi se ovdje mnogo cimaju da zaštite okolinu i da nose svu zaštitnu opremu, jer ako ih neko vidi ili slika, može da izgubi licencu. Toliko od mene.